Dobro je da ima što više ovakvih akcija i nekako nam se ovo sve ovo uklopilo u naše vranjsko sportsko leto, kad pogledamo. Znači, od maja meseca grad Vranje isplanirali smo 8 aktivnosti, ukupno ovo nismo ni računali, 9 aktivnosti, na neki način kažem, kad imate čime da se pohvalite, imate šta da date i da pokažete, to je lepa stvar. Evo i Zvezda je danas kod nas, znamo da su oni bili prvaci sveta, prvaci Ligi šampiona, i to su, kažem, neke stvari, većina možda, eto, to je za decu veliki podstrek da se bave sportom, na taj način se piše istorija. Šta da kažem, svaka čast, eto, još jednom, kažem, ponavljam, kamo sreće da što više ovakve akcije da se deca bave sportom, da su nam, da ne provode vreme svoje igrajući igrice, provodeći sedeći kući i pored televizije na kompjuterima, nego letnjem vremenom na ovu kući. Sa druge strane, mi smo među 19 gradova ušli, kao grad Vranje, saradnja je bila, da kažem, na neki način jednostavna, da su postavi, tražili su samo mesto, istakli ovde, bit će od 6 do 9 sati ovde u našem gradu, dogovoreno je da se ispromovišu pekar, su neki način da se deca slikaju, a sa druge strane da se da muzike neka mini žurkica, da kažem tako, Zvezdina žurka, gde se deca druže, slikaju, međusobno eto komuniciraju, mogu ovako neka prilika bi možda bila deca da im se nešto možda ispriča, ali o tom potom vidjet ćemo kako su oni u svoju organizaciju zapisali.